Pozorišna trupa predškolske ustanove Naša radost iz Lučana danas je u sali Sportsko-kulturnog centra za požeške mališane izvela predstavu Zabavna vrteška. Predstava, koja je pre svega humanitarnog karaktera, pripremili su lučanski vaspitači koji su, zahvaljujući odličnoj saradnji sa stručnim saradnicima Požeške predškolske ustanove, došli danas u Požegu da kroz šaljivu i veselu pričicu predstave svoj osnovni cilj. Predstava je humanitarnog karaktera za 4 dece iz Ivanjice, Viktora i Todora, Ognjana i Andrije, koji su ostali bez majki u roku od 30 dana. Inače, to su 2 rođene sestre. Njima ova humanitarna predstava ne znači u smislu novčane pomoći, već im znači kao neka moralna podrška. I davali smo predstavu u Ivanjici, sada u Požegi, pozvani smo i u vrtić u Arilje. Tako da mislimo da smo učinili neko dobro delo za tu decu, trudit ćemo se i dalje da činimo dobra dela za ostalu decu i nadamo se da neće biti mnogo tih humanitarnih predstava, već nekih zabavnog karaktera. Ova je bila zabavna, komična, jer deci je potreban taj smeh, naravno, što su i sama deca tih majki u Ivanjici uživala u ovoj predstavi. Oni su učestvovali maksimalno, zabavili se, pevali, igrali zajedno sa decom. Požeški mališani sve vreme su aktivno učestvovali, komentarisali, tapšali, igrali i pomagali da se rasplete ova zabavna vrteška, da princ i lepotica budu srećni, a čarolija veštice poništena. Predstava im se itekako dopala, što pokazuju iskrene reakcije koje ovi mali kritičari nisu mogli sakriti. Mogu pohvaliti ovde ovu decu iz Požege i vaspitače koji su se odazvali pozivu, jer aktivni su bili, učestvovali su tokom predstave, smejali su se naravno najjačem liku baki i ostalim likovima, sve vreme su pevali i igrali, što znači da je to neki veliki uspeh koji su postigli sami glumci i što se radujemo mi kao naša ta pozorišna trupa, tako da eto možemo nastaviti dalje i imamo u planu da nastavimo dalje, da dajemo te humanitarne predstave i ostale. Mislim da treba da se zahvalim i u ime porodice Đurašević i Todorović, jer oni ne znaju za ovo danas, tek će saznati predveče i treba da se zahvalim u njihovo ime, jer njima ovakva neka moralna podrška veoma znači, jer je to neki gubitak koji ne može da se nadoknadi, nažalost, ali ovakva podrška i ovakvo učešće dece u predstavi znači će mnogo njihovoj deci. Da su vaspitači više nego dobro odradili posao, najbolje pokazuju ovacije i osmesi publike, ali i kolega vaspitača iz predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita, koji su ih sve vreme bodrili. Okupljeni zbog zajedničkog cilja, motivisani da zbog istog budu još bolji, veseliji, nasmejaniji i glasniji u svojim željama i porukama, ovi vaspitači pokazali su da svoj posao rade sa velikom ljubavlju, kao i da se ovde neće zaustaviti. Želim da se zahvalim ovom prilikom svim vaspitačima koji su se odazvali, znači imamo 2 Kaće, 1 Jovanu, 1 Tonju, 1 Svetlanu i ne manje važnu i bitnu Katarinu koja je jako bitan član grupe. Za našu tehničku podršku zahvaljujemo se Ivani. Ovo nije prvi put da nastupamo sa ovim ciljem humanitarnim, ali je prvi put, zahvaljujući našem direktoru, da smo izašli iz okvira naše opštine. Pre ovoga imali smo predstavu u Ivanjici, sada u Požegi i nadamo se da ćemo tako i nastaviti. Smatram da ovo što smo danas pokazali u Požegi i što su deca kao i predškolska ustanova Požege ovde pokazala u ovom velikom broju, da je za nas dodatni samo onako neki vetar i podsticaj u leđa. Danas je iz sale Požeškog bioskopa poslata velika podrška i poruka ljubavi Viktoru, Todoru, Andriji i Ognjanu, koji su prerano ostali bez svojih majki. Možda ova pomoć neće biti dovoljna, neće umanjiti njihovu tugu, ali ono što je sigurno, izmamit će im osmeh na lice, što je bio i osnovni cilj. Smijeh je lepo mesto, zato deco smejte se često, ljudi su bolji nego što se čini. Zato